Mislim da ovaj posle onako polufinale, mislim svih želja i snova koje smo imali, 24 sata koliko smo imali, nije baš nešto preterano mnogo vremena da se oporaviš, ali mislim znali smo da igramo za bronzu. Mislim da smo se borili koliko smo mogli, tako da na kraju, no 12 koliko je na kraju završeno, 14 razlike, ne ide nam u prilog, ali kao što sam rekao tamo na konferenciji, stvarno sam ponosan na sve momke kako smo se ponašali celo leto, kako su igrali do sada i nemam šta više dodam, to je to. Ne može se opiše koliko boli, pogotovo znamo šta je finale donosilo i sve, tako da veoma, veoma, veoma teška neka situacija psihički, fizički, malo se uporaviš, uzmeš neke vitamine i sve, ali psihički baš onako pokušali smo da zaboravimo, ali mislim morali smo, šta je, igra se košarka i dalje, tako da samo bilo je teško, a izgleda nismo mogli da se toliko brzo oporavimo. A dobro, Veliko spavanje, neki trik. da su ušli, da nije bio takav procenat, mislim drugačije bi pričali, da ne pričamo o Bogdan, mislim znamo svi kakvi su šuteri i sve to, i Erceg i sve to, Teo, mislim kogod, imali smo otvorene šute, počeši od mene isto, imao sam otvorene šute koje nisam pogađao, koje treba da dam, i to je to. Mislim, oni posle protiv Litvanije su skupili, ostavili su da šutiramo. Mislim, to je deo taktike bio takav, zatvorili su dole Radulju i terali su nas da šutiramo. Nismo pogodili, to je na nama. To kao što sam rekao, mislim, ta utakmica, ne tražimo neke opravdanje, to je bilo na nama, trebali smo to da dobijemo, nismo, i to je to.